Be veliki požar juče u bulevaru Despota Stefana iz MUP-a Srbije iz Uprave za vanredne situacije za grad Beograd. Nemanja Drobnjak je moj gost. Dobro jutro. Dobro jutro. Nemanja, hvala što ste tu. Na terenu u bulevaru Despota Stefana je naša Jovana Bratić, ali prvo da vas pitam ono što je najvažnije. Da li je u sinoćnoj intervenciji, odnosno u požaru, bilo povređenih ili poginulih? Ono što je bitno da nije bilo povređenih ili poginulih. Danas situacija, da kažem, malo bolja. Požar je lokalizovan. Trenutno je na terenu ukupno 24 vatrogasaca sa 9 vatrogasnih vozila, dok je sinoć malo bilo više ljudi i više vozila, bilo ukupno 11 vozila i 31 vatrogasac. Ono što možemo reći je da smo mi dobili dojavu u 19 časova i 11 minuta, u roku od 3 do 4 minuta su već ekipe bile na terenu. Kad su stigle, zatekle su požar koji je bio u razbuktaloj fazi, gore je prvi sprat, drugi sprat, krovna konstrukcija. Da, imamo sliku kako je to sinoć izgledalo. Tako da, strašno. Upravo tako, ali ono što vaše sugrađane treba da znaju da u jednom momentu požar nije pretio da se proširi na okolne objekte, tako da... Objektivno i nema ih mnogo, to je u stvari cijel jedan blok napuštenih zgrada, bivših fabrika i industrije. Nemanja, ako se slažete, samo da odemo kratko da vidimo kakva je sada situacija. Vaši su i dalje na terenu, tako to je dogašivanje požara. Požar je lokalizovan, što je bitno, vrši dogašivanje, tako da treba to traje. Jovana, da li se negde sada vidi plamen i šta zatičemo na licu mesta jutros u bulevaru Despota Stefana? Sanja, evo mi smo na terenu na licu mesta i ono što možemo da primetimo da dim i dalje kulja iz prozora na starom objektu gde je juče izbio požar ovde u bulevaru Despota Stefana, fabrike Sutjeska. Vidimo da je naravno požar ugašen, plamena nigde nema, samo možemo da vidimo ovaj dim koji se osjeća i preko ulice. Kao što možete da vidite, u momentu saobraćaj normalno se odvija i naši sugrađani obavljaju svoje obaveze, tako da ništa ne ukazuje da je ovde juče bio požar i da je vatrena stihija zahvatila ovu zgradu. Ono što smo još primetili je ovo šiblje oko prozora, ono je dodatno otežavalo svakako ulaz vatrogascima, jer i ono je gorelo u nekim momentima, pa je to sve nekako bilo slabo pristupačno. Ono što možemo da primetimo jeste da su vatrogasne ekipe i dalje na terenu i rade na dogašavanju požara. Podsećamo samo da je požar izbio juče u 7 sati i da ga je bilo u dva navrata. Jedan požar je bio pre toga u popodnevnim satima, da bi kasnije izbio ovaj u 7 sati i ovde, kako su nam rekli stanovnici ovog dela grada, je da je upravo u ovom objektu požar izbio i negde pre mesec i po dana. Znamo da je juče bilo 30 vatrogasaca na terenu i dalje su tu, prate situaciju i ono naravno što je bitno naglasiti je da je požar lokalizovan. Toliko od nas, Sanja, sa terena. Molim te da samo kamermanu preneseš da vrati sliku na zgradu. Mi ćemo ostati, da pratimo tu sliku uživo dok nam je u studiju Nemanja Drobnjak iz MUP-a Srbije. Dakle, zgradu gledamo sada u bulevaru Despota Stefana. Koliko je komplikovano bilo gašenje ovog požara? Pa mi ću vidjeti da je bio i prethodno, znači, ovaj požar koji je oštetio poprilično ovaj zgradu. Sada ovaj požar koji je... To je u novembru bilo. Tako je, sada ovaj požar koji je nastao. Očekivali smo se uruši krovna konstrukcija, što se na kraju i dogodilo. Samo urušavanje krovne konstrukcije komplikuje i način gašenja požara i komplikuje da se požar lokalizuje u što kraćem vremenskom roku i ugasi u što kraćem vremenskom roku. Očekujemo u sledećih par dana da će i dalje vatrogasci, spasioci gasiti požar, odnosno doći do te situacije, dolazimo do te situacije kada je požar ugašen, odnosno kada ne bude bilo uopšte dima. Za sada su ljudi na terenu, rade se posao, da kažem, sugrađani moraju biti malo strpljivi dok se požar u potpunosti ne ugasi. Tek kad se potpunosti ugasi, da će se raditi dalje uviđaj i znači se više informacija o eventualnom uzroku požara. Ovo je uživo slika iz bulevara Despota Stefana, dakle još uvek tinja vatra ima dima u zgradi bivše fabrike Sutjeska. Vidite da se saobraćaj sada odvija normalno, vatrogasci su sa druge strane, Studio B prati situaciju i sinoć smo, evo i sada, i samo vas molimo za strpljenje i molimo vas da od nas ne tražite odgovor na pitanje zašto gore ti napušteni objekti na nekim lokacijama u Beogradu, da li je ovo najskuplje parče zemlje i kako god, to sada nije tema. Jutros je tema ovo što sad vidite, a to je velika količina dima koju udišu na licu mesta vatrogasci, spasioci, ali i mnogi Beograđani koji su oko ovog mesta incidenta kod fabrike Sutjeska. 9 sati i 2 minuta, Nemanja Drobnjak, MUP Srbije, moj gost. Još samo jedno pitanje. Osim ovog požara, koji je apsolutno najveća intervencija i najteža koju ste imali u poslednjih
pa sigurno nekoliko nedelja. Šta se još dešavalo u Beogradu, a mislim tu i na udese? Pa gledajući posle 24 sata, osim ovog požara, bilo još 8 požara, znači ukupno 9 požara u 24 sata. Velika kao brojka, nije strašna, nije velika. Gledajući neku statistiku, možemo reći da je broj požara manje, otprilike 30% odnosno da prije na prošlu godinu. Što se tiče udesa, kao što spomenuli, noćas, da kažem, posle 24 sata bilo je ukupno na teritoriji grada Beograda 61 saobraćajna nesreća, prema nama dostupnim podacima. 20 lica je zadobilo povrede, 9 je zadobilo teže, 11 lakše povrede, na sreću poginulih nije bilo. Verovatno, ova mala kiša što je pala noćas ili jutros se dovela do eventualnog klizanja, malo veća brzina, pridržavanje i ostojanje, to je sve dovelo do tih stvari. Opet malo povećanja broja saobraćajnih nesreća, ali bi se kreće oko 50, 45 do 50 je bilo 61, ali bitno da nije bilo povređenih lica. To je najvažnije, to smo prvo i pitali. Mnogo hvala što ste došli jutros kod nas. Dakle, još jednom ponavljamo da su i dalje ekipe vatrogasaca u bulevaru Despota Stefana, u sada već ruinama fabrike Sutjeska. Vrlo komplikovana intervencija. Uživo gledate ovo mesto na kojem je buktao požar i pre manje od mesec dana. Hvala mnogo što je... Da, pa evo reakcije.